Ono što ističemo jeste dobijanje tih statističkih podataka. To je, svi smo svedoci, jako teško. Dođe 15. jun, ženo, čujemo se za 8,5 sati kada svedem dnevnik, a tako i tako dalje. Primeri, uzmi 3 učenika, zatvori se u kabinet broj 23, dok mu iščupaju iz ostanke, dok mu srede dnevnik, tako, svi smo svedoci. Piše svedočanstva, kolega iz 3. 3 ne zna da nikad nije kucao, ajde molim te, onda dođu kod nas informatičara, mi kucamo 30 svedočanstava, štampamo, izgubim 3 sata sigurno. Nećemo da govorimo o novcu, to ne postoji, ta kategorija u Srbiji je izumrla. Govorimo o prijateljskoj toj ulozi. Sada, ako odvajate pola sata nedeljno, vi ćete imati sve to ažurirano na kraju godine. To je suština svega, gde ćete kulturnim klikom to štampati, uvijek ćete imati ažuriran dnevnik, obaveštene roditelje, učenike podignute na jedan viši nivo i samosvesti, i svesti o toga gde se nalaze, i svesti o toj nekoj internoj komunikaciji roditelja, njegovog roditelja i razrednog starešine, tako da mislim da je iluzorno dalje da pričamo o pogodnostima jednog ovakvog sistema.